Чао! Новая волна, new wave, амуажа. Да, pričao sam oko, skoro oko prethodna dva Meander i Enclave. Evo i Boundless se pojavio nedugo posle testa u Tiftu, tamo u Bjelodorevu. Eto, tako je sudbina htjela. Sad, ono što je karakteristično za Boundless, po mom nekom mišljenju, najbolji od ovih, da kažem, tih New Wave amuaža, i dalje to nije neki moj fazon, ali ovaj je stvarno odlično urađen. Mislim, mada ne treba tu šta je najbolje, najbolje ono što je najbolje za vas. Zato i ne pravim nikakve liste, niti ću ja ikad napraviti listu, osim kad bi 20 ili 30 parfema stavio na prvo mesto, ili 10, kako god hoćete. E sad, da pređem na stvar. Mnogi su upoređivali koji je kuda Boundless sa Tobacco Vanillom Tom Ford. To su ljudi koji ne žele da mirišu parfeme, nego čitaju note. Milion puta sam rekao, da, note su tu i služe za nešto drugo, nemojte po notama spajati, mada i ja kad poručujem na slepo gledam neke elementarne stvari nota, ali i kuću što mogu da očekujem, i nemojte se toliko rukovoditi notama. Nikakve veze Tobacco Vanilla Tom Ford nema sa Boundlessom amuažom. Ama baš nikakve. Ako baš hoćete da napravite neku paralelu, zato sam i stavio ovdje red Tobacco Mancera. To nema i dalje nikakve veze, mislim, ne, ali ima, da kažem, određen pravac. Jer Tobacco Vanilla je zaista duvan vanila sa jednim suvim kandiranim voće efektom, potpuno drugačije vodi, a ovo je više duvan, cimetna neka kombinacija, taj pravac parfema. Naravno, ova dva parfema nemaju veze jedan s drugim, ali su taj, kažem, neki duvansko težak osjećaj parfemi, da ih tako banalizujem. Čisto da bi ste imali neki osjećaj o čemu se radi. E sad, kad se prsne Boundless na kožu, kod mene eksplodira džumbir i crvena gorka naranđa, biber neki, ono krene oko da dobija tikove i ja sam se odmah nasmeo jer sam se obradovao nekoj suludoj predstavi. Međutim, to je samo jedna, da kažem, moša, uvod koji nema veze s parfemom, kao neki već kod nekih amuaža sam imao taj neki efekat nekog kratkotrajnog uvoda koji vjerovatno služi kao šok ili da se obrati pažnja, već sa to taj koji je pravio zna zašto to uradio. Međutim, brzo, bar kod mene, dobija taj, kao što rekoh, duvan, cimetni efekat, iako cimet nije ni naveden u notama, ali jasno se tako osjeća. E sad, pošto je ovo mnogo kompleksan parfum, ovdje ima svačega, i tamjana, čak i papirusa, i kaka, i tako dalje. Zaista bi čovjek očekivao neki teško gurmanski parfum. Pa dobro, i da i ne. Ipak je taj duvan naglašen. Sa mene je dosta animalan. Treba mu vremena da se smiri. Međutim, krajnji jedan dry down na meni je jedan ipak relativno prijatan duvan, ali može sa određene kože taj duvan da dobije na težini i automatski čin dobije tu duvansku težinu parfem jasno vuče na mušku stranu, što opet kažem zbog kompleksnosti parfema, jer ima tu mnogo elemenata koje mogu, ne znam, i tamjana i jelemija i svačega, koje ko zna gdje mogu da odvedu na žensku kožu, ali definitivno nema šanse da odvede u Tobacco Vanillu. Boundless je, kao što rekao, novi talas, jedan moderan amuaž, i iako nije moj fazon, ovo pozdravljam, idemo amuaž, ovo je odlično. Nisu neke previše agresivne performanse, tako da se može svidjeti mnogo široj publici, iako ima tu neku određenu težinu parfem i ne mora biti da je za sve. Topla preporuka za probu. Znači, ljudi koji su imali
iskustvo sa sličnim parfemima, da li će ih ovako nešto privući ili ne. A, meni se sviđa, a da li će i vama, probajte ako je moguće, ko mora na slepo, ne znam šta da kažem, ali evo, bar zna šta da očekuje. I još jedna stvar, ja sam ga probao i evo, nosimo ga ovdje po nešto hladnije vremenu. Ovaj amuaž trpi i toplo. Ko zna u kom pravcu može da ode po nekom letnjem vremenu. ali kao što rekao, ja volim te parfeme koji su primenljivi preko cele godine. Ovo je to definitivno jasno. Čujemo se opet, idemo dalje. Ćao.